Pozdrav, dobar vam dan. Jeste dobro? I idemo da vam svini punim jelom. Sad koliko sam vas ovako banula. Ne volite puna jela, ali ovo je stvarno lepo, nismo ovo spremili do sada. Da vidimo kako ćete se snaći kod jednog fantastičnog kuvanog jela. Ovdje imam proso. Da li ste spremali nešto od prosa? Evo, to tako izgleda. Jako dobro u posljednim danima, znači možda da se spremi. Ja njega spremam tako što ga operem, ja mislim od 10 voda. Dobro ga operim, pa čak ga i jednu vodu prokuvam 1 minut, onda opet basim to i ponovo u hladnoj vodi. E, nešto slično radi kao pasulj, znači tako ja pasulj kuvam. To sam sad uradila. Ovdje imam 200 grama, odnosno jednu šolju od 200 grama imam prose. Ovdje imam jednu malu vezicu crnog luka, zatim šargarepicu, jednu rendernu. Tu ću sad dodati ulje. Dodat ću ulja i sad ide tu da se proprži. Napominjem da ćemo od prosa praviti grčkom šargarepicu. Od prosa ćemo praviti njene paprike. Napravit ćemo par komada da vam to pokažem. Fantastično su ukusa. Ja je na primjer više volim nego soju. Soja mi se osjeća i ne volim je. Vidjeli ste da ja ovo što ne spremam od soje jela, ali od prosa zaista volim. Idemo na spodnjet da ovo malo prodinstamo, a poslije toga dodajemo prosa. Ovo se nešto slično sad pravi, znači kao i svaka punjena paprika, ništa komplikovano, ništa teško, baš skoro identično. Pa idemo napraviti ovaj lep recept. Posni su dani, pa promijenimo nešto. Evo je naša paprika spakovana, ide u rendernu na 220 stepeni, jedno 50 minuta. Pa se vidimo, usto normalno možete napraviti i neku supicu i eto jednog lepog ručka. Ukoliko mi je ostalo kao meni sad ovo, nekoliko kašika, vi jednostavno odsipajte vode i napravite čorbicu. Prvo snađi se. Vidimo se kad se posle jednu sat vremena. Evo je naše paprike. I idemo sad oprobati ovu našu papriku. Da vidimo kako izgleda. Ona je fantastična ovako, zaista. Iako je vruća. Mm.
ja sam duva. Otkida vrhunske. Otkida. Šta da vam kažem? Morate probati. Morate probati. Uopšte nije. Vidim samo da nima ovdje negdje. Koliko košta? Pola kilograma, 75 dinara. Jao, što je dobro. U kombinaciji sa sosom. Pozdravljam sa kanala, čujemo se sutra ponovo sa novim receptom. Ako ovo ne napravite, onda niste nikakve korice, verujte mi. Ovo morate probati. Imate u zdravoj hrani. Ljubim vas. Čekam vas sutra ujutru ponovno sa novim receptom. Prijavite se. Imate dole u uglu pravougaonik. Kliknite na to. Neće vas ujesti. I aktivirajte zvonce. Pojavit će vam se zvonce. Znači zvonce pritisnite da se obaveštava. I bit ćete u toku. Znaćete šta je baka objavila ujutru. Ljubim vas. Hvala vam što ste nas pratili i hvala što ste nas gledali. I čekam vas ponovo. Duše makine. Nadam se da ste zadovoljni. Recept je 10 plus.